Također, jedan veliki problem jeste što smo mi izuzetno skromni. Od kako smo mi skromni? Gdje to piše? Skromni u pogledu ahireta. Mi u pogledu dunjaluka trčimo i rukama i nogama grabimo. Imaš golfa keca, oči ti ispadaju da imaš dvojku. Kad imaš dvojku, daj trojku, oči ti ispadaju. I tako. Četvorka, kad imaš četvorku, onda prelazimo na šta? BMW-ovi. Pa jedan BMW, pa drugi, pa treći, onda hajmo na Mercedes-e. Prvi, drugi, treći, aš došao melek smrti, kaj nemaš ti više, sad ti bi mijenio i tamo Porsche, nema, završio si, selam aleikum, runda istekla. Hajmo. Mi u pogledu dunjaluka trčimo. Kamo ahiret? Hajmo pogledaj šta radimo za ahiret. I to je ukupalo ummet. Ne kažem samo treba u džami, Allahu akbar, sami Allahu limen hamid i zikrit. Rad za ummet je rad da budeš dobar doktor. Rad za ummet je dobar inženjer. Rad za ummet je dobra majka koja će odgojiti djecu. Rad za ummet je dobar vaiz. Rad za ummet je dobar efendija. Rad za ummet je dobar prijesednik. Rad za ummet je dobar mladić. Rad za ummet je dobar student. Rad za ummet je dobar automehaničar. Sve to rad za ummet. Ja kad govorim o ibadetu, ja kad govorim o radu za islam, ne mislim nikako samo džamiju. Islam je mnogo širi pojam. Svako djelo koje radiš, ako radiš radi Allaha, to je ibadet, ako Bog da inša. I sve se može u prizmu islama uključiti. Ali mi smo tu skromni. Ne trudimo se da pomognemo ovaj napačeni ummet.